Ko će da mi kaže ako neću ja sama sebi? E, to je to. Zatvaram, idemo. Može? Pa naravno da može. Dobroveče Srbijo, lepa pesma, a mi naravno volimo ovu našu lepu zemlju Srbiju i ne bi je menjali ni za šta na svetu. Nemojte biti pesimisti, znam sigurno da nema lepšeg mesta za življenje osim ove naše lepe zemlje Srbije. Mnogi su otišli na more, naravno na neka daleka mora, oni koji imaju para, a ja im preporučujem da bi bolje bilo da pogledaju malo kako izgleda Srbija, kako izgleda Beograd sa dve reke, kako izgleda Jagodina koja ima najlepši centar na Balkanu, kako izgledaju naše jezera, mora, planine, Tara, Zlatibor, sve. Prema tome, vi koji niste iz onih razloga negde otišli, nemojte patiti, jer moja gošća i ja ostajemo celo leto sa vama da vam pokazujemo ovu našu lepu zemlju Srbiju. Zadovoljstvo mi je da pozdravim vašu i moju gošću, ona je primarius, doktor Gorana Isajlović. Gorana, dobroveče. Uvek je zadovoljstvo kada si mi ti gost u emisiji, jer prvo krećemo od naše lepe zemlje. Jesam lepo rekla? Pa jesi, zaista nam je zemlja prelepa i ja sam imala stvarno veliku čast i zadovoljstvo da lepote naše divne zemlje predstavim na Svetskom kongresu Banja u Japanu. I kada sam ja pustila film na kome sam prikazala lepote Šumadije, Zlatibora i Tare, naravno Fruške gore i Vlasine kao naše buduće projekte, mene su pitali, baš kolega iz Amerike me je pitao da li takva lepota zaista postoji, da to nije neki Photoshop. Ja sam rekla pa dođite slobodno da vidite, mi smo otvorena država. I onako je bilo priča i od naše vlade i od premijera da treba da se vratimo toj našoj lepoj zemlji Srbiji. Da je pogledamo, da ne žudimo za nekim dalekim morima i za nekim čudima, a da pored nas prolaze takve neke lepote. Ti si u prošloj emisiji bila obećala da Japan, o njemu ćemo malo kasnije pričati, ali pre nego što opustim opet moj omiljeni prilog, moram, pošto ti je profesija dermatolog, ne mogu da izbegnem. Ne mogu da izbegnem ono što svaki dan viđem ovim našim gradom, a imala sam prilike da jedna od mojih gošća da je pozlilo u solarijumu i da nije mogla da dođe u emisiju. Posle toga je išla na kiseonik pa je još više tamo pozlilo. Govorili smo o tome da je koža najveći ljudski organ, da koža sve govori ne samo o bolesti nego i o ljubavi, i da koža pamti. Pa ide za sve one, evo sad smo u ovom mesecu kada se svi pripremaju, ali zaista, prošli put se nisi sa mnom složila,
ali nadam se da ćeš ovog puta se složiš. Da sve devojke izgledaju kao da su izašle iz mikrotalasne Rerne, ali su je pustili na najjače. Pa zaista jeste taj hit preplanule kože još i dalje traje. Nema to, prošlo je vreme i ja pratim modu. Pa još uvek oni gledaju tako te neke glumice koje se kvarcaju i tako dalje. Znači te neke, da kažem, idole. Tako da zaista ljudi vole da idu da se sunčaju, s tim što je to, ti sunčevi zraci na neki način podižu i taj nivo hormona sreće. I na kraju, eto kažem, prosto kad me uvek pitao jao šta je za mene, koja je za mene najbolja krema, šta je za mene najbolje, ja sam dermatolog, ali ja sam na neki način i lekar koji smatra zdravlje kao jedan holistički momenat. Znači, mi ne možemo samo telo da nam bude zdravo. Ako nam samo telo je zdravo, mi možemo da ličimo na Tarzana, da u stvari budemo jako tužni. I ono što me najviše oduševilo, recimo što sam najviše ja naučila u Japanu, to je jedan sledeći eksperiment koji je potpuno naučno dokazan. Znači, taj jedan japanski naučnik je radio istraživanje na preko 5000 sredovečnih Japanaca i pitao ih je da na skali od 0 do 10 izaberu broj koji odgovara njihovom ličnom osjećanju sreće. To je moglo da bude 0, moglo je da bude 5, moglo je da bude 10. Onda im je uzimao krv i merio faktore koji dovode do zapalenja i do bolesti u telu, koji dovode do reumatizma, koji dovode do bolenja digestivnog trakta, koji dovode do arterioskleroze, začepljavanja krvnih sudova. I ustanovio je da oni koji imaju viši lični osjećaj sreće, recimo 9 ili 8, oni imaju nizak nivo tih faktora bolesti. A šta je, osim da je sunca, postoji nešto što ali je... Ali vidite, vidi šta je to u pitanju. U pitanju znači moraš da budeš, da osjećaš da si srećan. I ako si ti srećan, recimo 8, treba da se zapitaš šta ti fali do 10 i da težiš prema tome. I onda ćeš iznutra biti lep. A nećeš da ti ne fali solarium? Pa ako imaš nešto drugo, znači ako imaš nekoga da zagrliš, dragu osobu, ako imaš drvo da zagrliš, ako imaš kućnog ljubimca da zagrliš, tebi ne treba solarium, ne treba ti droga, ne trebaju ti cigarete. Ti ćeš biti srećan. Znači, u suštini čega, šta Japanci recimo nemaju, što mi imamo? Japanci na toj skali su se dosta nisko pokazali. Oni žive u jednoj fantastično uređenoj državi, ali nisu srećni. Zato što u njihovoj kulturi nema dodirivanja. Oni sve idu iz daleka. Da, sve se ovako, sve iz daleka, ali ne nema Bože dodira. Da te dodirne neko i tačno se osjeća ta glad za kontaktom i za dodirom koji mi, hvala Bogu, ono, tri puta se izljubimo, izgrlimo i sa svakom osobom koja nam je draga, mi razmenimo te tri neke interakcije i dovoljno mi je da nađemo još 3-4 takve osobe i da nam bude puno srce. Evo, ako ste na skali negde 5, vama treba da krenete ulicom, da sretnete nekog, da ga zagrlite i da vas on zaprepašćeno u ovom vremenu u kome živimo, u kome se više mrzimo nego što se volimo. Nisi mi odgovorila na pitanje, ali ja sam na svoje oči videla mog kolegu koji je 15 minuta sedeo na terasi na suncu, a izašao je crven, najstrašnije, oči su mu suzile. Ovo sunce, osim što je sunce svetlo života, treba ga se čuvati bar u određenim... Svakako, bezbedno na suncu, to je sigurno. Znači imamo sad razna pravila. Ako je recimo naša senka kraće od našeg tela, mi treba da potražimo šta? Drvo i da idemo u šumicu. I sve se na kraju krajeva svede na šumicu. I sad da li je tamo zeka ili neko drugi? Ali mesec je lep kad obasjava, recimo. Dobro, mesec ima naravno svoje, mesec ima sigurno svoje elemente. Malo je radova o tom nekom lekovitom efektu meseca, ali sunce nesumnjivo ima milion korisnih momenata i ne treba toliko da ga na neki način da ga prokažemo kako je sunce opasno. Ono mnogo nije dobro opasno, deluje. Nije opasno, ali kažem ti, koža pamti. Evo imam ja jednu što mi pamti. Znači sigurno ali ćemo ostaviti. Ali postoje razne kreme. Čuvajte se sunca, zagrlite neko drvo pre nego što krenemo na Japan. Donela si dragocen i ekskluzivan materijal za emisiju Ljubav i moda i za televiziju Palma Plus iz Jagodine. Moram da pustim moj omiljeni prilog, da ga pogledamo, pa da nastavimo našu priču. Odakle si
Bože, kakve lepote i ova lepa pesma i odakle si sele. Jeste. I obe smo i Srbijanke. Ali ovaj mi je prilog strašno dragocen jer se vidi ta naša lepa zemlja Srbija. Jeste, mi smo sa ovim prilogom u stvari dobili nagradu na svetskom, na Kongresu zdravstvenog turizma u Antaliji, gde je taj naš srpski koncept wellnessa pobedio severnoamerički, gde nema, pazi, to je sunce i upravo bilo taj element. Sunce, otvorena priroda, otvoreni vazduh, komunikacija, znači taj kontakt s prirodom je neverovatan. I evo upravo to sam i prikazala u Japanu, taj neki koncept i kako mi je rekao profesor Zeki Karagula, rekao, kaže, Gorane, vi ste obojili naš kongres i zaista mislim da sam ga obojila. I ono što je zanimljivo, znači kada sam ja prikazala rad, skoro sat i po vremena sam stajala u PC sali jer su svi hteli da preuzmu prezentaciju. Toliko im se dopalo, želeli su da imaju nešto što će da ih obraduje kad odu te svoje na kraju neke hladne, neke manje hladne zemlje sa tim nekim modernim wellnessom. A mi smo im pružili ono najlepše što Srbija ima. Najlepše što ima priroda. Ajde, hoćeš da počneš da nam... Evo ovako, ovo je taj neki kongresni centar. I ovo što je dosta važno, znači ja sam imala tu čast da predsedavam sekcijom Forest medicina. Sve vidimo, da. I evo ga sad ovde sam, recimo, imam čast da se nalazim među dva vodeća čoveka Svetskog udruženja Forest medicine, koji inače svakoga leta, to je profesor King Lee i profesor Yoshifumi Miyazaki, oni svake godine u Harvardu drže letnju školu Forest medicine. Ja sam ih naravno pozvala da dođu kod nas i da vide šta sve kod nas može da bude. Jeste. I sad vidite koje tu su bili Amerikanci, bili su Rusi, Rumuni, Poljaci, Italijani. Turci su recimo doveli, to je ovo jako zanimljivo, Turci su doveli ceo podmladak. Turska država je poslala troje mladih lekara da uče od ovih, da kažem, nas nekih starih lavova. I čak, recimo, ovo mi je jako zanimljivo, kolega iz Kenije, koji je želeo da se slika sa mnom, jer smo imali isti leopardasti print, i on je prvi, recimo, izrazio neku vrstu saučešća zbog poplava. Rekao je, ja osjećam veliku tugu zbog poplava koja su vas zadesili i šta god mogu da vam pomognem. Tako da, eto, ti naša afrička braća su takođe bili zanimljivi. I evo, ovo je sova. Naša sova iz Šumadije od hrastovog drveta koja je putovala sa mnom 13.000 km da bi sela naputovala se, Boga mi, ali ona evo i dan danas sedi u glavnom predstavništvu Svetskog udruženja šumske medicine. I sad hoću samo ovo da vam pokažem na drugom materijalu. Šta sam ja to prikazala i šta je to oduševilo taj silni auditorijum koji je zaista pitao da li to što sam ja prikazala zaista postoji, ili da li sam to ja to i neki Photoshop i tako dalje. I ja sada očekujem zaista da očekujem da sad svi ti ljudi koji su preuzeli tu prezentaciju da na kraju osete potrebu da dođu. Evo sad ću samo ovo da pokažem. Znači ja sam prikazala ovako. Samo malo. To je tehnika narodu, uvek mali problemčić. Dobro, nema veze. Evo ga. Važno je da su oduševljeni. E, vidite, ja sam prikazala tri naša šumska kupatila. Šumsko kupatilo Hrastove šume u Šumadiji, Zlatni Bor, Zlatibor i Tara. I Tara, to je znači Pančićevo Morika. I sada, ono što je zaista zanimljivo, sad šumadijski šumski hamam, to smo već delimično videli, to je hrast, meditacija, šumice. To je sve zaista divno, kolo, srpski sto i tako dalje. Zlatibor, to je posebna priča. Tu su ovi koji žele da oslabe, šetaju, ravnoteža u šumici, grljenje drveća. Ovo je Balkan Buda bar sa jednim intergalaktičkim plesom. I sad hoću da vam pokažem na kraju šta je oduševilo sve Japance. To je Aging Well Concept Tara 75+. To je program osmišljen za bračni par koji se upoznao pre 50 godina na Tari. Ne mogu da verim. I želeli su da proslave svoju zlatni medeni mesec na Tari i došli su sa štapićima na taj takozvani trekking, šetnicu. I vidite šta se njima desilo. Doživali su šumski hamam, te Tare predivne četinarske šume. Bože, ako da nikad nisam bila kad gledam kako su lepe. Da, sa onim dijamantom sunca koji zato čini taj hamamski deo. I sad gledajte ova slika. Ova slika je oborila sve. To je poljubac mladenaca, da kažem zlatnih, na proplanku.
I onda, onda su me pitali, onda sam rekla Japancima, pa šta sad me možemo da kažemo? Da li ovdje kažemo ovdje je nivo endorfina ovoliki, ovdje su citokini ovoliki, ili su ljudi jednostavno zaista srećni u svojim poznim godinama i onda, znači ta, to je ljubav koja se osjeća na ovoj slici i onda recimo kako su se naslonili na drvo, kako meditiraju ispred kućice i gledajte sada. Znači, naši posetioci su kreativni u svojim zrelim godinama. To je foto safari, slikanje pečurkice, slikanje ptičice, slikanje bambija. Zatim sam prikazala ove lepote Zlatibor, Drine, opet Drine, Uvca. Ovo je baka slikala tu prelepu crkvu. I šta kažu svi ti silni ljudi? Svi ti silni ljudi kažu da li to tako nešto postoje. Ovo je ta Akademija zdravlja u prirodi, što smo također prikazali. Prikazali smo Frušku goru, prikazali smo Vlasinu i na kraju se sve završilo. Sve se završilo sa našim pozdravom Zdravo iz Srbije, srpskom kaligrafijom i tom našom srpskom srednjevekovnom malinom sa 9 krugova. Svi su htjeli da snime taj divan znak, jer svaki od tih 9 krugova označava jednu dimenziju kvalitetnog života. Tako da ja mislim da smo na najlepši način predstavili Srbiju i sada imamo još jedan veoma važan način da predstavimo Srbiju, znači ne samo prirodnim lepotama, nego i naukom. Nedavno smo imali gosta iz Mađarske akademije nauka koji je u sklopu tog Balkan Wellbeing projekta došao da snimi šume Srbije i Balkana, koje su najbolje za zdravstveni turizam i onda smo godili na Frušku goru. I Fruška gora je svojim lepotama sigurno opčinila našeg mađarskog gosta. Ali ono što ga je još više opčinilo, to je Institut za nizijsko šumarstvo i zaštitu životne sredine, koji ima 20 mašina neprocenjive vrednosti gde možemo da merimo fitoncide, da vidimo koliko je koja šuma zdrava, da izaberemo najzdravije drvo, da od njega uzmemo semenke, da odgojimo bebe drveće u šumskom porodilištu i da pravimo homeopatske vrtove. I ta udruženost te sjajne naše nauke šumarstva, medicine, turizmologije, kao jedan multidimenzionalni projekat, ja mislim da će da sve privuče i da Japanci zapravo samo čekaju da ih pozovemo, i Amerikanci, oni, i Rusi. Pa, evo i pozivamo. Ajmo i mi svi zajedno da krenemo zajedno u šume. Da ih pozovemo da krenemo u šume, jer oni imaju najveću tehnologiju, ali nažalost doživele su i nuklearke i zemljotrese i sve. Evo, pozivam ih da dođu u lepu zemlju Srbiju, našu divnu zemlju Srbiju, i da se ne rukuju ovako, nego da se grle, jer svaki zagrljaj u stvari ti daje, upali onaj optimizam i onu sreću koju treba. Ali pre nego što nastavimo ovu našu... Ti si počela kao Japanka, nemoj ovako. Ja sam kao više. Japanka, ne, ali samo sam htjela da pokažem još jednu sličicu koja mi je fantastična. Ajde. Kako naš gost imaš Mađar, vremena. Kako naš gost Mađar je prosto zblanut tom energijom hrasta kitnjaka na Fruškoj gori. Eto, evo, to je, da vidimo. To je koje sve lepote mi imamo, to prosto kad čovjek krene, onda mu se sve to otvori. A stvarno u ovoj eri kada smo svi zagađeni, kada je u stvari taj pokret za zdrav život i za korištenje tog zdravog života, Mi u stvari treba da budemo prvi koji će da naprave nešto što će da osvoji ceo svet. Ovo ću da pustim zato što mi imamo tolike neverovatne prirodne mogućnosti, ali nije sve samo u prirodi. Imamo i naučnike, imamo ljude koji mogu da pomere svet. I evo pogledajte, ovo je recimo ekipa koja se skupila na Fruškoj gori. To je znači u tom institutu. I mi smo, znači, onda dalje otišli na Frušku goru i gledajte ovo divno kupanje u fruškogorskom hamamu, ova divna učionica u prirodi, vrtić u prirodi, mesto za učenje, grljenje graba, staza zdravite Šumanovićeve kupačice u šumskom hamamu. To je to divno sunce koje prolazi kroz drveće. Ovo je staza zdravlja i sada, evo, kroz tu stazu zdravlja, grljenje lipe, zove, ovaj predivan pogled, kućni ljubimac, i gledajte, ovo je za mene slika, pogledajte, čovjek privučen hrastom, da. Koji ga prosto, pazite, podiže ga. To je, znači, tamo ste vi da se spustite i da padne. Ono što smo pričali da treba grliti drveće, ti si se vratila na Frušku goru, ja opet tebe hoću da vratim na taru.
Tara je zaista... I na Taru i na... Ali sad tačno na Taru, kad si već pomenula Taru, imam jednu predivnu sliku sa Tare. Ti imaš predivnu sliku, pokaži tu predivnu sliku, ali imam predivnu pesmu. Tvoja slika i moja pesma, to će biti stvarno udarna stvar. Ovo je slika... Ti treba da to pošalješ zajedno sa tom pesmom. Zlatibore, pitaj Taru. To je uvek, evo ga, sad ćemo da nađemo samo sekund jedan. Sakrilo se, ali zaista je ovo nešto... Sakrilo se, otvorilo. Pogledajte ovu lepotu. Eto, to je Tara. Aj sad ćemo da predahnemo malo, pa ćemo da se zapitamo šta Zlatibor pita Taru. Ne vraća se ljubav stara, ali ovo je mnogo lepa pesma. Divna. Zlatibore, pitaj Taru i mirisali na šumske jagode. I sve zajedno je u stvari priča ovu koju smo krenuli da pričamo. O Zlatiboru, o Tari, o Fruškoj gori, o još neispitanim. Imam jedno pitanje sad ja za tebe. Odakle tebi tolika energija? Da ti pored svog posla kao primarijus, doktor, dermatovenerolog, stižeš sve ovo da uradiš i da li i uopšte, da li si ponudila nekom iz države, iz vlade, iz ovog te projekte, da mi od ove lepe naše zemlje Srbije napravimo raj na zemlji koji će svi da dolaze i da plaćaju skupe pare? Da bi zagrlili drvo na Zlatiboru ili da bi mirisali na šumske jagode? Ili lipu. Ili lipu. Naravno, nudilo se, ja sigurno neću odustati. Ne, pa ja znam tebe. Neću odustati, između ostalog, bar smo to nešto i razgovarali, zato što mislim da ime određuje sudbinu. Eto, meni su roditelji dali ime Gorana i prosto moja sudbina je da povedem ljude u šume i u planine i da osete to taj zdravstveni efekt. Ajmo, kako ono, u planine, tamo nema zime. A isto tako, mislim da će tebi biti zanimljivo. Pre neki dan sam otvorila medicinsku bazu podataka Medline i zamisli šta nađem. Nađem nešto zaista fantastično. A to je istraživanje koje nisu ovog puta proveli Japanci, nego Evropljani, da student koji polaže neki težak ispit, kada gleda u ružu koja miriše i koja ga svojom lepotom na neki način prožima, on mnogo bolje rešava testove.
u odnosu na onog studenta koji nema to ružu, nego ima recimo praznu vazu. Evo studenti, ako polažete ispit, pa je dovoljno da gledate u mene. Jeste, tako da Rose, kako ja tebe zovem. I ružica, i lepo miriše. A stvarno ime određuje... Određuje sudbinu. Određuje sudbinu. Tako da, eto, znači to što se ti zoveš imenom Ruža, u stvari to je zato što možda je tvoja misija da ulepšavaš živote ljudi koji provode vreme sa toga. Negde jeste to moj zadatak. Da ljudima ulivam optimizam, naročito u ovom vremenu u kome živimo, u kome stalno pričamo o nekim brigama, o nekom zlu. I postali smo, otuđili smo se. Ono što si ti rekla, zagrlite se tri puta s nekim. Bar tri puta. Bar tri puta zagrlite se, jer mi ne da se grlimo, nego se pljujemo, mrzimo i stalno optužujemo. Svi smo krivi, svi smo a u stvari treba da uživamo. Šta znači zagrliti hrast?